Vi samo kopirate kako radimo. Ajde za kuću. Krenuo na scenu sad je bolje. A brat, ono moje. Znači ljudi, dobrodošli u Vlogmas broj 20, ja mislim da danas jeste 20. Srećna slava, znači treći dan koji slave. I tako ljudi, sad idemo nešto da radimo. Jučer smo nabavili malo pirotehniku, pucali smo petarde sa mlađim bratem. Pošto je Džabula isto slavio, nije mogao da dobro snijamo. Tako da ljudi, sada idemo nešto, možda će kupimo sa nekim novim petardi i mi, vidjet ćemo nešto da radimo. Lirka, da imamo šta ima tamo. U stvari, pogledat ćemo pirotehniku glavno, da imamo šta ima. Da, vidjet ćemo svuda pomalo da imamo šta ima, kako, da vidimo. Trebalo sam jutro danu danas da odem, ali nisam mogao sa Ivom. Jučer sam bio da kasno, dok se konstatao čišćenje, brate, ono, razumete, nemaš vremena, treba Vlogmas. Vi ne razumete ljudi, ovo je, brate, posao, razumete? Ne, mora se radi ljudi. Šta da se radi, mora se snima Vlogmas i da radimo nešto. Evo sad smo krenuli za grad, pa shvatit ćemo preko što stižemo u grad, shvatit ćemo kod Lirka, gdje ima što ima novih od petardi. Možda će kupimo čisto jednu kutiju od jedan put, ono se malo spredamo. Jer ja ne znam koliko je rada, prosto 100 dinara. Možda kupimo i neku raketu nešto uveče da snimim, da pustimo. Pa dobro, neko, neće, bakle imate neko zoveš. Ali ljudi, znate, malo je dosadno kad snimate svaki dan Vlogmas. Jer ne znate šta da snimate jer vam bukvalno svaki dan... Da, samo... Ne, vi bukvalno snimate ono što radite preko dana, znaš. Da, tako da samo da prođe Vlogmas, onda kreću reakcije, streamovanja, prankovi, sve ljudi, znači će biti show. Da, znači bit će veliki show. Tako da Vlogmas je uglavnom uvek dosadan, razumete, pa dobro, vi znate kako je Vlogmas. Nama je interesantno jebiga, mi svaki dan ovako skoro radimo. Ali vama nije to interesantno za gledanje. Strpite se još ovih 12-13 dana i onda idu jak kontent. Znači kontent u te gramata. Opa, vidi ga. Ovo je bio Šukoj. Šukoj. Došao je. Gledajte malo kako zada napolje. Trenutno je po analitici kaže da će padne kiša, a ono, brate, vidite kako je vreme. Lepo je. Ja ne vidim nigde kišu, brate. Mada je vremena, ne znam kako da ide. Možda padne jedan put. I pek, brate, kako je čisto izvumetar. Sve je, a dobro, kiša, sve ovdje ide iz Majdapek, iz Rudnika, pa uvijek je prljav pek, tako da... To je to. Neko da je briga, šta je ovo? Šta je danas, ti ćeš brati u školu? Uspio da te ubedi. Dobro bi jučer bilo njemu i dosadno, nas je bilo ukupno 20-ak kod mene na slavi i nije on nije mogu da spova, bila muzika, gledali smo neki film i tako dosta je sada. Tako će naučimo, brate, onaj kabel za mikrofon. Da, ljudi, fali nam kabel za mikrofon, nema nigde, mora se naruči preko AliExpressa sad. Mora sad im ja večeras i da tražim to da nađem i da naručim. Sjebali smo ljudi, znači uzeli smo mikrofon, uzeli smo sve kao što ste vidjeli u Vlogmasu, ali jebiga fali nam ulaz sa 3.5 na mikro HDMI ili onaj stari tip za bulju. Nije USB-C nego ono pretorno što je bilo makro. Makro to počne. Ne znam kako se zove. Šta ćete ljudi? Strpite se što da... Ovdje nema snega, ali ne znam se da li vidite tamo na onu planinu. A ne vidim se sad. Vidite tamo ima snijeg. Da, gorivo da sipaš u ševici. U ševici? Novo bolje, evo sad, isto kada sam sipao, brate, prošli putu kad sam bio za BG. Takav osjećaj. U ševici sipaš. Evo, sad se bolje vidi. Znači, ovdje snijeg. Tu je. Ana otišla za Novi Sad, vraća se u sredu. Ali idemo, sad će nova godina, mi će se baviti ljudi. Koliko će biti nova godina, ta će da snimamo i snimamo. Ali snimat ćemo 31. kao na drugi, to jest na prvi, ali tako? Biće jedan video više, ali tako nešto? Kako biš ono? Ne znam, ako snimamo 31. ili tako nešto. Ali nema veze. Tako da evo sad stižemo za nekih
55 minuta grad, postoje Deja dosta dalje od mene. Jedno koliko ima? 13 km. 15 km. Evo ga nam Filip Škod, drugar Dešura. Ćopi. Ja ovdje pala kiša. Jeste. Pala kiša sve nego što dok nisam stigao do tebe. Sad da je njeno presao. Tako da ljudi... To je to. Tako da jedino mogu malo kosti da vam sjajim kad smo stigli kuću, da se ne smarate. Tako da vidimo se malo kasno. I ljudi, evo nas ponovo, shvatili smo drugaru u prodavnicu, sad smo krenuli i sad trenutno vidite Deja vozi. Tako da moram i ja malo da odmorim. Gledajte Drive Tour by Smack 17. Tako je druže, evo vidite, ovako ću postavim kamericu. Idem ba to ko gasolina. Što se imaš ovako da? Da bi snimati. A, vozi me ta mašina, Nemoj prebrzo, možda sad Slava ima neko. Ej, dobro, Slava. Srećna Slava, braćo. Rekli smo 5 puta, ja mislim. Nema veze ljudi, bude srećna Slava. Da, srećna vam Slava. Da, sad će bude srećna vam Slava. Da, srećna vam Slava. Ljudi, čekaj, brate, ovo teško da ti boli me ruka. Danas je dan za nove pobjede, razumete? Tako je. Muziku ne smemo da pustimo, ja bih pustio sam Max. I da, snimat ćemo i tur kada stignu zvučnici, ljudi, bit će bufer, bit će zvučnici, sve full multimedija, ima da se čuje. Ljudi, nije do mene, ali stvarno ovih 3 dana sam jeo samo ribu, ne mogu više, znači. Riba me ubila. Znači, imam osjećaj da ću da puknem od ribe, na Duvansku. A mnogo brata jedeš, da misli svaki dan jedeš, brate, 3 dana jedeš čorbu, sarmu, pasulju ribu. Čorbu, i to ima u kući, to se sprema. A mislim imamo i meso i svašta nešto, ali ne smiješ da jedeš zato što je postno. Tako da, ja sam isto postio, Slava je, izdržao sam. Slava nam je. I tako to je to, sada ćemo stići za neko vreme za grad, ne znam, grad. Ju. Ne znam da se slikamo da pravimo pa ali neki tam ne ide, nešto da vidimo. Ali vidjet ćeš da ima sad po gradu, možda ima neki ljudi, možda danas niko ne radi slave, ne znam. Možda ima malo ljudi po gradu, mada ja sam bio jutros u gradu, bilo je ljudi stvarno. Tako da, vidjet ćemo. Tako da, vidjet ćemo što će raditi, ne znam, ja iskreno da vam kažem što ću da radim. Ne znam, znači vidjet ćemo što idemo sada pića opet. Da pijemo onu kafu jer nismo pili kafu ni jednu, tako da ljudi... Ja sam popio jedno kod njega. Dobro, ja sam popio jedno, toko jednako ni jedno. Ništa bez 2-3 kafe. Da, iskreno ništa. Ništa bez 2-3 kafe, da se ne probudiš onako, na venezi. Tako da, bez kafe ništa, ja ne mogu funkcionišati. Šta će ti ljudi, danas je drugi dan slave. Treći dan. Treći dan? Uje. Treći dan ljudi slave, nisam ni u toku. Za 11 dana nova godina. Da, za novu godinu ima bude top priča. Bićemo brnjici, bit će nas mnogo, bit će muzike, ja imam zvučan karaoke, onaj veliki sa mikrofonom. Dolaze nam i devojke, i drugarice, i svi nam dolaze, 2-3 dana će budemo tamo, piće, znači roštilanje, Još nisam, ja sam hteo, brate, i neko prasence da okrećemo, ali oni kažu da ćeš od zima, brate, ne može ništa to napolje, treba vremena, možda su pravi. Polje neki roštilji. Neka za 1. maj ljudi, za 1. maj nas bilo preko 30 ljudi. Znači ja sam gulaš, ja i Iva, ko još spremao gulaš? Samo vas dvoje. Samo nas dvoje, brate, od ujutru do uveče, ceo dan, ja mislim da je bilo jedno, pa koliko je bilo, jedno 100-150 litri gulaš. Mislim kad se gleda, ukupno, kako se već to kaže. I tad i Megi bila, bili smo svi tu. I mnogo, brate, 10 gajbi piva otišlo prase, pile, znači, haos je bilo. Tako da bit će opet sad za novu godinu. Trebali smo sutra da odemo, snimat ćemo, sutra idemo za Brnicu da spremamo kuću za novu godinu, to će bude interesantno, hitit ćemo je. To će biti interesantno. Kako će da uradimo, treba da skupljamo i drva tu malo, na 2 mjesta da se loži, tu da se slavi nova godina. Jer prošle put kad smo bili za 1. maj, oni su nam
zapušili WC tamo svi i još mi napišemo na vrata, nemojte ljudi, bacali ljudi, zamislite, uloške, WC papir, sve samo trpali, ono poplava, pa ima posle malo, pošto to je Ivena kuća od našeg najboljeg grujara, Bekica, tako ga svi znaju, mora da plati 100 evra bageru. 17 evra više. Više, a? Da otkopa tu kanalizaciju, da otpuši, zamislite. Oko 34 evra. I zato više nećemo samo naše društvo, jer tad nisu bili svi iz naše, kako vam kažem, društvo. Iz malih nogu ono što se družimo. Sad će biti samo tako. I tako je najbolje. Ovako budeš opušten, radiš što hoćeš, znaju te. Ovako, brate, dođe neko i jebete, znaš. Da. Može, ne valje biti. Ne valje. Tako da znate vi, slavite sa vašim najboljima i tome to. Tako da evo mi ulazimo u Kučevo. Samo uže društvo. Pa da, samo uže društvo ono koje se vi družite i to vam je najbolje, jer kažemo, može da se opustite, da bude sve top. Najbolji provod. Najbolji provod. Jer ovako kad se ne znate sa nekim baš tamo, neće da budete svoji nego znate. Pa da, ne možeš nešto pričaš kako treba s njim, ni nemaš kad na tako mnogo više nemaš ljeta da se odmoriš. Evo Deki na primjer spavao je ispod stolice na pločice, samo se zavukao ispod i nema, ako imam sliku postavit će ono vidjeti. Ono kao isečak samo, bit će verovatno. Imam ja u telefonu, skinit ćemo, vidjet ćete. Onda, bio šok. Ja nisam spavao jedno vreme. Ali dobro, to je ono, taj dan, ti si ti dani koji... Jednostavno to je to, ne možeš drugačije. To su ti dani šadrova. Tako ljudi, evo sad stižemo za grad. I pet svatu. Vidite ljudi. Isto koji ranije. Sad stižemo u gradić. Pa... Nije, više varošice. Pa dobro, na svojde imaš opštinu, imaš bioskop, imaš vatrogasnu stanicu, ima sve, mora da bude grad. Nije grad, je 50.000 stanovnika. Pa dobro, nima, a sve ispunjava. Dobro, ajde. Jeste to kao varošica, ali vodi se kao grad. I ljudi, tako da evo stižemo za neki tren. Pa tako evo ja i Deki će sad da vas pozdravimo i vidimo se uskoro. Pozdrav. Evo ljudi, stigli smo u grad, kao što vidite. Evo ga Deki, sad razmišljamo gdje da odemo. Sad ćemo brati idemo u neki kafić, neki kafu gdje smo dao. Da se vidimo vjerojatno sa Ivom, sad će njemu pišemo u teretani. Tako da... Još jedan drug. Da, Savić treba isto da dođe. Vidjet ćete ga vjerojatno u vlogu danas. Neće da se pokaže. Neće pokaže. Ma dobro. Evo sad će vidimo. Vidite kako su tamo kitili, možda se sjećate. Čekaj da približim, vidi se. Vidimo, no? Da te vidi se kao da je blizu kad sam približio. Top. Dobro je. Hladno malo. Malo je hladno. Padne sneg sam braća, ali ne znam da će padne. To ne znam ni ja. Jebi ga ja. Gdje će da idemo u Sky? Ajde da vidimo na Kubiljaru da li ima nešto. Da idemo drugarica da nam radi tamo, Miličica. Ili onaj drugi, kako se zove, ne znam. Tako da... Ajde. Sad će da stignemo i tamo. Ajde da vam ne bi toliko bilo, imamo dosta do tamo. Da se vidimo kasnije, što kažete? Evo ljudi, sad smo izašli iz kafića. Sada moram da idemo po naš laptop da editujemo klip. Tako da sad će da završimo kako se zove, deo klipa. I onda idemo dalje, idemo za Petrovac na Kuglanu. Da znate, to je sljedeći video. A do tad vidimo se sutra. Tako da Deo pozdravi ljude. I bacite share, like, subscribe i vidimo se sutra u vlogu. Ćao!